Evo, hteo bih da te pitam još šta misliš o inače najvažnije stvari na svetu, a to je ljubav. Ljubav. Pa, ljubav je vazduh koji je neophodan srcu da bi srce moglo da diše. I ljubav je kad ona šoljica za kafu raste iz meseca u mesec. Naš pravo muškarcu, moj aco, su dovoljne dve stvari za sreću. Dovoljno mu je da ima dvorište koje može povremeno pokositi i dovoljno mu je da ga u tom dvorištu čeka žena koju će zagraliti. A pogledaj na što smo se mi napravili danas. Postao nam je bitniji broj partnera od broja reči koje sa njim možemo da razmenimo. I nikako da naučimo kako kvalitet sna ne zavisi ni od dušeka, ni od sobe, ni od kuće, već od osobe koja kraj tebe leži. Ne znam, Maco, žene su verovatno još uvek daleko pametnije od muškaraca kada je izbor partnera u pitanju, zato što se žene zaljubljuju u odnos, one se zaljubljuju u mogućnost da sa nekim ostare, a muškarci sa svojim prioritetima od sebe obično sami prave magarce, zato što se ne bira žena zbog toga što će joj sisa lepo stajati u tvojoj ruci, već zbog toga što joj se duša smeje. I mislim, nije to zajebavanje, stvarno, ako birate partnere, tražite osobe kojima se duše smeju, tražite takve žene. Ne treba ti žena sa silikonima, ali ti treba žena koja će te čuvati u molitvama. Ne znam, mislim, nisam ja Peđa Gnjatić, nisam ja naročiti ekspert za muško-ženske odnose, ali ovo mi se čini logičnim. Evo za